Da, mogu. Jer, Anđela, ja sam za tebe čula da si ti gej. To rekla Zorana, a ne da se ja dupakam. Sa muškarcima i devojkama. Jeste, gej. Ja sam sa tobom... Šalje, vrati se ovdje. Vrati se ovdje, nemoj da si bezobrazan, da mi se tako obraziš. Jer to nije okej. Ti mi rekao, samo mi, vrati se ovako. Šta je da okej? Da li je okej da kažeš meni gej sam, zato mi... Šta sam ja, reta, mance, ti sveca. Znaš što ti ja ličim? Ne, znaš šta ja tebi ličim? Aj, skoraj mi se. Se družiš tu sa mentolima koji ti napolju prave priče, bre, budalo jedna. Ti prostitutka, brate, a ti se družiš s njima. Budalo jedna. Došla mene, brate, podjebaš, zajebaš. Tako, samo po meni, samo gazi po meni, sve po Anđelu, samo gazi.